Baš vam hvala puno. Evo me sa mojim dragim prijateljima. Upravo sam dobila knjigu koja se zove Moj kuvar i savjetnik. Ima mnogo divnih stvari. Kaže o pranju rublja, o uklanjanju mrlja, staklo kako, pa neprijatni mirisi. Pa svašta ima, bikarbona, soda, kao dodatak, kolač, svašta ima. Tako da, nesumnjivo da ću mnoge savjete odavde primijeniti i kod nas u studiju i pokazati vam. Ovaj moj kuvar je iz koje godine? 1954. A ja sam 56. rođena, tako da... I pre vas. Evo, tu se vidi. Hvala vam puno. Ja sam vam to od srca dala, jer ja sam taj kuvar dobila kad sam imala 17,5 godina, jer sam otišla na more sa mojim pokojnim suprugom i njegov uvijek me je pitao, znam da kuva. Ja se napravim važno, pa zna pasud, jer znam ka pasud da kuva. Ja rekao, zna. I ja kažem, hoću, ja sad brzo sećajući se kako je moja mama, a on je kupio butkice, kolenice, rebra, sve što ide u bogat pasulj. I ja sve to super i bilo izuzetno ukusno. Ali, nikada nisam gledala kad je mama zapržavala. Uzmem i počnem da sipam brašno i pola kilograma brašna sipam, ja gledam gustinu. Pola kilograma brašna? Da, ne znajući. I dok je došao on, kad to se sve... stvrdilo da sam ja morala sa šerpom da bacim u kontejner ili tako da tad sam to dobila da naučim pasulj kako se čuva i tad sam upotrebila i nikad više. Ovu knjigu, ali ste naučili zapršku kako se pravi, ne baš sa pola kilograma. Hvala vam mnogo, čuvat ću je vrlo rada. I koristiti isto tako. Ovdje prelazimo u kuhinju jer me čeka Ljilja Gala ponovo sa nama. Bravo Ljiljo! Bravo! Danas imamo nešto vrlo zanimljivo, posebno drugačije jer danas ste odlučili da nam pokažete, ah, teško je svakog dana praviti ručak, pogotovo pored silnih obaveza koje imamo, prosto ne stižemo. Evo rješenja. Ovo sam htjela da vam predstavim kao nešto jako jednostavno, praktično i nešto što mora pomoći svakoj ženi. Ovo je osnova. Znači, ja ću sada... Ali čekaj, šta pravimo? Ručak za koliko? Sada radimo 9 vrsta, 9 puta ručak. Znači, tako nazovem. Znači, radimo ručak za 9 različitih dana ili ako... organizujete svoje ukućene pa da jedu 2 dana isto, onda je to ručak za 18 dana. Bravo. Dakle, za jedan dan napravimo sve ovo unapred, je li to? Tako je. Znači, pravimo sve unapred, možemo ga potpuno finiširati ili držati do pola. Vidjet ćete, sve ću vam objasniti. Krećemo. Znači, ovdje nam je luk. Znači, osnova je za sve ista, je li? Osnova je za sve ista. Idemo luk, ubacujemo u njega svinjetinu. Koliko? Ovo je oko 350 grama od svinjske plećke ili od vrata. Mora da bude malo masnog. Ona kada se malo prokrčka... I tu ima luka, ima dosta luka. Tu ima dosta luka. Luk je onako kako vi želite. Neko će staviti pola kilograma na kilo mesa, neko će staviti 2 glavice, a neko će staviti kilogram. Jednostavno, onako kako volite. Ono što ja volim jeste kada ima više luka. Znači, tu ima 300 grama svinjetine. 350 svinjetine i 650 junetine. Ali ovo uopšte nije bitno. Pazite, to može biti ili čista junetina, ili čista svinjetina, potpuno je nevažno. Ko šta ima, voli, želi. Ko šta voli i ko šta jede. Znači, sada idemo posle toga junetinu. Znači, ukupno je kilogram mesa, sve u svemu. Ukupno je kilogram. Gledajte, ovo je samo polazna osnova. I ovo kada spremam, ja ne spremam ispod 3 kilograma. U tome je moj trik. Znači, vi za mesec dana napravite kralje. Tako je, ja kad radim, radim. Vidim Boga mi do kraja. Sad gledajte. Ovo ćemo, znači, ovo je ta neka osnova od kilogram, vi stavljate koliko želite. Ovo su dodaci koji idu. Dodaci su po slobodnom izboru. Luk je obavezan, meso je obavezno. A sve ostalo? Sve ostalo je vaše. Ja volim ovo, ja volim ono, ja volim ono. Znači svako voli nešto. Pa izvolite, pravite ono što volite. Kada je sezona svežeg paradajsa, da vam ne bi propao ni paradajs u frižideru, trala lavi ga, skupljate, stavljate u zamrzivač ili ne, da to lepo sve i sve se to iskoristi. Kad je sad ovako skup, jel nećete ga stavljati normalno, nego ćete staviti sok. Dobila sam ja i sok.
paradajza. Od paradajza. Mm-hmm. Tako je. Znači, ali napravila sam jednu malu grešku. Prvo je trebalo da ide ono što se duže dingsta, a to je paprika. Mm-hmm. Znači, idemo prvo papriku. Ovu papriku isto, što sam ja nekada davno radila stalno, ja sam uvek imala tu seckanu papriku. Kad je sezona, ja naseckam čudo paprike, stoji u zamrzivaču i se aha, uvek naseckate imam. Naseckate pa zamrzdate, jel? Tako je. I imam kao dodatak, jel, ima uvek papriku. Odlično. Ovo je moj lični izbor, dodam celer. Uh-huh. I lorber. Lorber je jedna čarobna biljka za sva jela koja yes. postoje, a sad, koliko je to poznato ili nije, nisam upoznata. Moram priznati, ja sam to otkrila još davno kad sam bila devojka, da je stvarno nešto čarobno što ide za sva jela. E, sad, ovako, ovo je nešto, ja sam pre, znači, pre ovoga, nego što smo se uključili, mm-hmm. instala luk nekih desetak minuta. Dobro. Luk, nemojte seći na kockice, gubljenje vremena. Apsolutno. E da, to sam primetila da nije na kockice. Ne, ni slučajno. Pazite, kockice stavite eventualno na neku salatu kad zatreba. Za 99% stvari profi kuvari i uvek rade na rebarca. Tako je. Drugo, pazite, čak i kada nije za okuvanje, nego je nešto, uvek je dekorativnije. Jest. Znači, ako je izričito se traži seckani, vi stavite seckani, moj, ja ne pamtim. To je na kockice, ali ovaj na rebarca da, puno bolje. Da. Ovaj na rebarca je zakon, za čas je gotov. Jest. Ko bi seckao i manje plaćamo. Da, ko bi seckao kilo luka, mislim, pađi to. Ja sam ovde stavila kilo luka, sad zamislite vi kilo i po dva luka, mislim. Ali isplati se, ovaj turc apsolutno isplati se. Dobro. E, ja ću malo ubrzati proces, pošto uh-huh. je treba predstaviti 9 jela. Ja ću sada u ovo dodati i paradajz sok. Koliko od prilike? Ima 2,5 deci. Ima. Ovo je potpuno opet prepušteno. Dobro. To ćete vi oceniti, pogledate kad bude kuvano. Ovo se uvek stavlja pred kraj. Uh-huh. Paradajz uvek ide pred kraj bilo kojeg jela, zato što on preseče njegovo kuvanje. Dobro. Znači, preseče u smislu kuva se mnogo duže. Da. E, sad ću ja sipati, mi ćemo sve ovo ubrzati. Ja sad sipam paradajz. Uh-huh. Paradajz sipate po potrebi, od decilitar do pola decilitra, litar. Možete ga izostaviti, ako ga ne volite, stavite tucanu papriku. Tako je. Znači, evo, ajmo malo tucane paprike, da ne bude da je nismo stavili. Da, evo, i nje onako protiv uroka. A i crvenije je. Pa da malo ovo posolimo, pa pobiberimo, pa stavimo i malo biljnih začina, koje ja u principu izbegavam. A to je suvi začin, aha. Da, suvi biljni začin. I sad, šta je moj savjet za bilo koje jelo, koje je čorbasto jelo ili dobro. Ono takozvano narodski na kašiku. Ja jedem, mnogo volim jela na kašiku, jel to je taj izraz? To je taj, da, dobar izraz na kašiku. Divan izraz, pazite. Moj savjet vam je, kada to spremate, možete ubaciti paškanat, cel, uh-huh. celer, komad, belu šargarepu, znači bilo šta što ubacite komad, pred kraj ga samo sklonite. On služi da da ukus, a ne da bi ga jeli. Nije ništa zanimljivo da se jede u stvarno. Mislim, ali je jako dobro... Da čudna vlakna ima neka, to je istina. Da, ali je jako, jako dobar ukus, da. A celer je posle lorbera druga stvar koja daje onu pravu dominantnu notu svim našim narodskim kuvanim jelima. Vi znate da, već sam pričala, tradicija kuvanje, srpska kuhinja i tako. Da, znam. Evo ovako, ja bi sad to završila. Ovo sklanjamo. Dobro. Da bismo ubrzali. Mm-hmm. Znači, kao da je prošlo do sat, dva, tri. To je bilo sada, to smo završili. Dobro. Evo, nakon sat, dva, tri. Nakon sat, dva, tri. Razmekšano, lepo. Sada ćemo da sipamo u kesice. Gledajte, ima jedna važna stvar koju sigurno niste znali, ali koju sam ja u samo da isključim poslu. Sada. Ili pa ne? Ja bi one sve uključila. Nama trebaju ringle ekspresne. Dobro. E, ono što niste znali sigurno i što će vam biti čudno, a ja to radim redovno. U malu, bilo koju kesicu, možete staviti stvar koja je ključala. Znači, baca me, kurići, svi čekaju da se ohladi, nemojte čekati. Znači, ja nema potrebe da čekamo. Pazite, u mom radu, 22-3-godišnjim, 4-godišnjim, ne mogu sad baš nija da se svetimo kad tačno radim, još se nije desilo da je pukla kesa. Eventualno će se neka malo izdužiti, nema potrebe. E, sad ću ja to sipati ovaj ostatak.
da dospe. Znači, i stavljate u kesice za zamrzavanje. Idemo u kesice. Mm-hmm. Zašto? Ovo će sada ići u zamrzivač. I vi ćete to vaditi kada vam treba... Da jedete. Pa da. Tako je. E, sad gledajte. Ja ću vam predstavljati jedno po jedno jelo, da bi vam bilo lakše. Samo da ovo sipam. Zanimljivo. Ovo mi se već sviđa zato što štedi tako vreme. I šta je jako važno? E, sad ono što je mnogo važno, to je da sve bude hladno pre ulaska u zamrzivač. E, tu već ne mogu da... Znači, u kese može da ide vruće, ali pre zamrzivača ne se ohlade. Da, to ni slučajno. Znači, 2, 4, 6, 8, još jedna kesica i mi smo gotovi. Pošto sam ja već unapred nešto isipala. Dobro. To je bilo to. To je, dakle, završeno. To je završeno. To je kao ta osnova za sva ta jela. Sad kao mi to stavimo u zamrzivač, to je to, pa kao izvadimo iz zamrzivača, ali izvadimo jednu kesicu. Jasno. E, sad ćemo to sklonimo. Znači, jednu kesicu za jedan dan, na primjer. Da. Dobro. E, danas ja doručkujem i meni se ne kuva, jel, baš mi je svega dosta. Da. Pogotovo kuvanje, ja sam već unapred izvadila svoju kesicu. Doneću sve šerpice ovde. Normalno, ja ću sve to u minijaturi spremati. Da, jasno. Da bi to vama bilo pristupačnije. E, sad znači ovako, mene baš danas specijalno mrzi da bilo što radim. E, ovako, to je ta kesica, možete odmrznuti stavljajući je u mikrotalasnu na 2-3-5 minuta. Ne morate je uopšte odmrznuti. Stavite je na ringlu i na najtiše nek se sama odmrzava. Bravo, evo, to može idemo... najjednostavnije. Evo ovako, recimo, baš me danas mrzi, ide. Ovo je bio grašak. Stavit ćemo malo naseckanog krompira. Ha, odlično. I to je bio zamrznuti grašak. Samo da, izvedete iz kesice i stavite. Grašak iz kesice, obožavam kesice, sve to ste videli. Da, da, da. A da je, sve što štedi vredi. Ceo život se vodi na kesice. E, ovako. Sipate vodu. Evo vidite, on je već dobio izgled jela. E sad, on ćemo, ostavit ćemo ga da lepo ubrvi. Idemo, to je bio grašak. I skratili ste vreme onog kuvanja mesa 2-3 sata. Evo, znači, pogledajte, ovo već sada liči na gotov grašak. Jeste. Znači, ajmo dalje. Idemo dalje, sada me i dalje, jel, kao i uvek mrzi da kuvam. I danas me mrzi da kuvam. Danas me mrzi da kuvam. Pa kad je nešto moranje, onda je tako. Pa jeste, nego šta. Prosto nužda. Dobro. E, sada ćemo staviti boraniju. Odlično. I sasvim novo jelo. Idemo novo jelo. Moji vole da jedu boraniju. Pa recimo i nju bi dodali malo krompirića. Da mi gde je krompir završio. Evo ga. Evo ga. Dodamo malo krompirića. Sad, opet po želji. Normalno, pazite. Ono što vi želite i ono što se kaže, da li želite da grašak bude gust ili da bude redak, to je već vaše. Naravno. Stavit ćemo tucanu papriku ili sok od paradajsa. Eto. Eto, i to je opet... Novo jelo. Novo jelo. Bravo. Te. Idemo dalje. Treće jelo. Treće jelo. Danas me mrzi. Jedan dan vas nije mrzelo, pa ste spremili za sve dane. E, ali onaj dan kad se sprema osnova, tad me uopšte ne mrzi, tad se radujem. Ozbiljno se radujem. Jer znate da će vam naredi 30 dana uštediti. Da. E, sad ćemo ovako gledati. Ovo je isto trik moje mame. Ne, baš sam dosadna, ali što da... Dobro, od nje se naučili. Kupus. Od nje sam to naučila. E, ovo ide seckanje kupus i možete da napravite kao onaj bosanski, ne morate. Ja bi to rado malo složila. Ja volim kad je to složeno i ima jedan fenomenalan trik. A zove se suve šljive. Suve šljive? Ovo niste probali. Znači, kad ovo budete spremili, kupili ste sve one kojima ste to spremili. Stvarno? Ne, ovo daje. Ne. I šta još je mama radila? Kad je bila sezona dunja, ona je stavljala i dunje. Probajte i to. Ili samo dunju. Ili i dunju i... Suve šljive. I suve šljive. I ja da vam kažem, ja nikad ne spremam kupus bez suve šljive. Zato moji obožavaju kuvani kupus. Eto, prvi put to čujem. Ne, gde ona to... Gde je ono tu pročitala, nemam pojma, nije. Nije ni važno, bitno da je dobro staviti. Nije, sigurno nije na internetu. Da, da. Zato to nije postojalo. Idemo malo tucane paprike, pošto nam smo ostali. Ali već paradajs imamo unutra, znači ne brinite se.
Ne da, tačno, već je u mesu. Paradajz u mesu. Znači, tako ovo smo dodali čisto malo ovako. E, dobro. Kupus gotov. Boranje za sada. Kupus grašak. Aj, sada. Ja, Ljilja, što da danas mrzi da kuvamo? Jo, idemo da. I dalje me mrzi. Ubiće me muš. Njuma pa štalno mrzi. Što vas briga kad imate gotovu hranu? Nema što da se žali. Dakle, evo sad, ponovo smo stavili ovdje gulaš. E, sad ću ja malo da nešto uradim, a to je ovako. Sad ćemo da napravimo, sad ćemo da uradimo krompir gulaš. Znači, očistit ćete krompira koliko vam treba. Uh-huh. Iseći na kockice kako vi to već kod kuće jedete. Normalno, inače. To je znači, to je slobodan izbor, ne postoji nikakvo pravilo, apsolutno. Pravilo uh-huh. je šta vole vaši ukućeni. Tako je. Sipat ćemo krompir. Pazite, ovo je sve umanjeno. Ja ne sipam baš ovoliko krompira, sipam malo više. Normalno. Pogledajte sad ovo. To je krompir gulaš. Posle nekih 15 minuta, 20, koliko već treba krompiru, on je potpuno gotov. Bravo. Šta ste radili? Ništa. Eventualno dodali malo ove tucane paprike, malo soka, onog paškanata, celera. Ako mislite da treba. Ali libera, ovako je savršeno. Ili ja recimo volim sve da bar malo zaljutim i to je protiv uroka, da bude malo ljutka. Dobro, znači četvrto jelo gotovo. To je bilo četvrto. E, sada ćemo da napravimo bećarac. Evo, idemo osnovu. Opet. Što nas mrzi da kuvamo? Što me mrzi? Danas me opet mrzi da kuvamo. E, kako ide bećarac? Bećarac opet vadimo iz kesice. Bravo. Kada je sezona, nećemo vaditi. Opet, to s kesicom je dobro i za sezonu. Tačno. Kad nemate vremena. Štedi. Štedi vreme. Ovo... Tu imamo u kesici bila paprika, čini paprika, mi se. Paprika nasjeckani. Malo je sitniji paradajz, to mi je zamerka, ali nema veze. Dobar je, dobar je. Dobro. Sve je to dobro kad ne moraš da radiš. Naravno. E, ovo će da se krčka bez vode. A bez vode? Tako je. Nećemo ništa dodavati, samo kada bude skuvan, dodat ćemo unutra, ćemo dodati jaje. Jedno, dva, zavisi od količina. Sad će i to da se krčka. Dobro. I idemo još jednu podlogu koju treba da uradimo sada, a to je podloga za đuveč. Nju ćemo u ovu šerpu ovde. Znači, opet mrzim. E sad, ovako, gledajte. Ovo je, stavili smo meso. Uh-huh. Imamo povrće, opet iz čarobne kesice. Dobro, ali to je povrće, otprilike ima paprika, šargarepa. Paprika, ono što piše na kesici, vi kupite, verujte mi, sve je dobro. Samo da ga ne seckate i ne radite. Tačno. Idealno je. Za đuveč, dobro. A kad već bude sezona, možete nešto nekad i da seckate, stvarno ne treba preterivati, jel? Mm-hmm. E, sad ovako, možete unapred malo skuvati na trenutak pirinač, 5-10 minuta, a ne morate uopšte. Možete samo sirovi odmah. Znači, puta. Sirovi staviti ovo, izbor je vaš. Da. Ovo će, znači, šta je poenta? Poenta je da se prokrčka malo povrće sa mesom. Kad se prokrčka to povrće sa mesom nekih 5-10 minuta, dodajte pirinač ili skroz sirov ili malo prokuvan malo da bi bio brži. To nalivamo vodom to sada zbog pirinča. To sada, dok se krčka povrće, ne nalivamo vodom. Nego tek kad je pirinač. Da, nego kada dodajemo pirinač, kada bude skroz gotovo. Jasno. Kada se udinsta povrće i meso, uh-huh. u momentu kada dodamo pirinač, dodat ćemo vodu. Da li sam bila da nisam nešto pukla? Sve jasno. Okay. Potpuno. E, sad onda ovo gasimo, jer će se, u stvari, neka ostavi da se krčka. To je tih šest jela koje se sad nakon nekog vremena budu gotova, ali vi već imate spremljena. Pa mi idemo tamo, prelazimo da pokažete i ostatak. Dobro, mogu ja ovo može, da ponesite. Dobro, ovo ću ovdje da je skuvana, evo ovdje, i graša koji se tamo kuva, i ovo je sa krompirom đuveč, je li tako? Tako je, ovo je bečarac gotovi. Bečarac sa jajetom, dobro. Sa rižom ovdje je đuveč. Đuveč. Kupus. Kupus sa šljivama. I graša. Znači, grašak nasuvo. Tako je. Ona jela već gotova. I sad to su šest, a rekli smo devet. Tako je, idemo dalje. Evo jedan divan, prosti, najprostiji pire krompir.
možete skratiti muke, a i ne morate baš te muke toliko skraćivati. Možete, znači, krompir svež pa skuvati pa napraviti pire krompir uz malo, uz malo putera i eventualno mleka ako treba. Ili uzeti krompir pire iz kesice, što sam ja, recimo, obožavala kad sam bila dete. Zašto? Ne znam. I dalje ne znam da objasnim u čemu je bila čarolija. Valjda kad se otvori, a to, a tad u stvari nije bilo instant hrane nikako. Da, pa je bila jedina. To je bila retka instant hrana. Dakle, u pire krompir. Idemo sada, evo, Ljilja domaćica upravo završava krompir, evo ovako, pire sa gulašom. Ja ne bi dalje. To je to, odlično. Dovoljno. Ja bi sad to kao malo dekorisala, ipak sam ja neki profesionalac, ništa bez dekoracije. Odlično. Izvolite, jelo. Znači, tu je prilog pire krompir, odlično. Ovo su makarone. Ajte malo da zabavimo dečicu i ostalo. Uzeli smo one šarene, tralala. Povedite računa da ih ne prekuvate. To morate sami da naučite. Ono al dente takozvano. Eto, to je to. Mislim, to, znači, sad je prilog, u stvari, testenina. Da, to je testenina sa gulašom. Mogu biti i špagete, što da ne? Da, i špagete, tako je. I špagete i testenina. Kakva bilo šta. Dobro. To. Odlično. Tako. A, tu ide malo peršuna, dobro. Ne, sad ćemo ovako. Čeri paradajzić. Ovo bi bilo to. Maslinka, bravo. Ovo je gotov osmi ručak. Idem, predstavim deveti ručak. Ovo je moje omiljeno jelo iz mladosti. Opet ja kopala po kuverima dok mi je bilo dosadno jelo. Našla rižoto milaneze. E, sad, znate kako se sprema rižoto? Kažete, sad ide, mora ono seckanje luka. Ali pazite, jako je malo luka, pola glavice luka. Ne ide čudo luka. Naseckajte pola glavice luka, stavite ulje, luk treba da postane staklast. Kad postane staklast, stavite pirinač bez vode, minut, dva, pirinač da postane blago staklast. Da se proprži malo. Da, znači blago staklast, kad promeni onu svoju boju, vidjet ćete, to je to. Naspete čašu dve vode, zavisno od toga koliko ste stavili, dolijete vode ako treba, pred kraj. Znači, kad je već na samom kraju, već je gotovo za minut, dva, ocenite, dodajte, ako imate parmezana, to bi bilo idealno, ako nemate bilo koji trapist ili kačkavalj, narendan sitno i par kapi soka od paradajsa, malo da promeni boju, pa dobit ćete nešto neverovatno što se jede samo za sebe. Znači, bravo, znači samo njega da jedemo sa tim. Ne traži ništa, ne, toliko je ukusan. U stvari, taj glavni ukus mu daje parmezan, sir. Parmezan i to što je skuvan sa lukom. Prosto ima još nešto. Nije, da, nije sam. Nije čist pirinač. Uh-huh. E, evo gulaš sa rižotom milaneze. Bravo. Znači, riža sa golovim parmezanom ili kačkavaljem nekim skubana. Dobro. Dobro, ajmo i njega, malo i njega da ukrasimo. Da, i njega da ukrasimo, da mu ne bude dosadno. I pogledajte, evo, devet jela spremnih. Samo jedan dan za devet dana kad nas bude mrzelo. Jao, Ljiljo, neverovatni ste. E sad, pored ovih divnih devet jela, mislim da će se mnoge domaćice oduševiti ovim vašim primjerom i da će napraviti taj jedan dan da ih ne mrzi za sve ostale dane koji će ih mrziti. Pazite, vi ne morate taj jedan, znači vi možete samo vaditi kesice, ne morate jedan dan sve ovo spremati jer treba imati za to zamrzivač. Ne, vi izvadite kesicu, stavite pire i gotovi ručak. Ma na to i mislimo, tako je. Na ove da gulaš za deva dana, a ovo ostalo svaki dan po nosom. E sada, doneli ste nam nešto lepo uz ovo jelo, jel? E, sad, pošto ste jeli slano, sad dolazi ono za što sam ja, jel, najviše opredeljena i za što sam ja čarobnjak, u smislu volim da spremam. Ja hranu posmatram kao nešto zanimljivo i nešto što pravi opštu zabavu, a slatkiše kao nešto što usrećuje sve ljude, a vi to znate, usrećuje i vas. Sigurno sve. Ovo je naša reform torta, torta koja je sinonim za galu. Skoro pre 5-6 godina u jednom poznatom ženskom časopisu je pisalo Ljilja i njenih 10.000 reform torti, ne, 100.000 reform torti, ko zna koliko ih je od tada bilo. Znači, kod nas je kako se uđe reform. A imam i ja jedno svoje geslo kad sam bila deta, ostalo mi i danas. Znate, daj prvo ja reformu, pa ću dalje. Znači, za mene je torta reforma. Moj muž, ako proba, on će vam dati najbolji sud, pošto jedino što voli jeste reform torta. E sad je opet ona priča, ja ću biti dosadna, ali bit će kratka. Puter, čokolada, orah, žumanca kuvana na pari,
tajna. Znači, samo stavite dobar materijal i nemate loš proizvod. E, ovdje imam jedno slatko dete koje će doći da proba. Dođi rukom. Hajde, ba da ti nama kažeš. Dođi ovdje, sedi. Kako se zoveš? Jana. Jano, sedi gore. Izvoli kašičicu da probaš i da kažeš teti Ljilji da li ova reforma torta lepa. Hoćeš? Može. Ajde. Tako. Jesi li gladna inače? Pa, da. Za sutra. Je li lepo? Da. A hoćeš možda predajedeš ručkove one tamo ili tortu? Pa, može i to. O, može, ba bravo! Hvala, Ljilja, mnogo. Na 9 puta ručak.